stvari koje si uradio baš nisu fair. Ko, brate moj? Ti, brate moj, Šta sam uradio sada, brate moj? stani, brate, znači baš si me uvrijedio žestoko. Ja? Znači ti i još par tvojih ljudi, Šta smo znači uradili sada, brate? doveli ste me do te situacije da ja moram da se pišam po vašim djevojkama, majkama, očevima, sestrama i tako dalje. Jer nemate obraza 1%. Šta sam uradio ja, Karliš, brate? Brate, ne možeš da siluješ djevojku u GTA. Jel ti Ma, jasno to? brate, to Je je li ti bilo, brate, jasno sezancija, to? bre. Nema zezancije, to se zezaj. Ne, dovedi ti tvoju sestru ili tvoju djevojku dovedi, pa ću ja malo sa njom da se zezam. Odakle znam, brate, moj A Karliću? ti se nećeš zezat s mojom djevojkom. Šta odakle Ali znaš? to bi, brate, in-game, odakle znam da ti urala devojka, Nema brate? in-game ili Ja nisam off-game. uradio, ja ništa Ti, nisam uradio ja, brate. druže, šta nisi uradio? Hoćeš na stream da siluješ pred 500 ljudi moju djevojku? Jesi ti normalan, Brate, druže? brate, Treba ja li da ti nisam se uradio. serem u usta pred 1000 ljudi da bi vidio koji je to osjećaj, druže? Karlić, ja nisam to uradio, brate, šta ti je? Kako nisi, druže, imam Pa snimak bili sve. smo, brate, Hoćete da ja. silujete Pa djevojku brate, evo sad na ću ti GTA? kažem. Bili smo ja, Bili ste ti, Bigi Biggie, tata i one Ultra. mali, I ne, i svoj Ultra i trojici mali klinac. ću da se poserem u usta. Pa Ja ne brate, znam da bili li je to smo vama uradili jasno. to, brate, u in-game smo, brate, šta ti je? Pa u in-game ne postoji to Al pravilo. brate, mi Znači, smo se ne zezali, možeš. brate moj. Sve i da postoji pravilo, ne možeš, to je moja djevojka i kraj Dobro, brate, priče. izvinjavam se puno, brate. Ako smo ti Brate, zgrešili, izvinit izvinjavam ćeš se. se i njoj i ti i on. Da, I nije svima da problema, vam se brate, serem u izvinjavam usta ti se za u to. usta, Znači, brate, izvinjavam se. imam pravo da vam se svima serem u usta za to. Eto, svoj trojici, jebe mi se, nek dođe Brate, evo, Bigi, izvinjavam ti se, dođi brate, odmah Ultra, sam ti gdje se je izvinio. Ultra, mali smećar, od juče, vi ste ođe od juče, lunje jedne. Ma Vi evo, ste ođe izvinio od sam ti juče. se, brate, šta ti je, brate, korektno, Brate, pošteno, brate moj, šta ti šta je? je pošteno? Sereš se po drugim Al ljudima nisam znao, brate, na kunem ti stream. se Šta Boga, nisi brate. znao, druže? Kako bi bilo tebi tvoju sestru, druže, da razvlače pred 1000 ljudi na stream, Brate, brate? kunem ti se, majku mrtvu nisam znao, brate, šta ti je? Šta nisi znao da ne treba da siluješ djevojku u GTA pred Nisam 1000 ljudi? znao, majke Zbog mi, brate, kontenta zašto radiš te to, druže? lažem, Karlić? Zašto se svađam sa tobom kad neću, brate, kad nisam znao, brate, shvati me, A brate. šta tačno nisi znao, brate? Nisam znao da to ne treba da uradim, brate, evo, Ne majke mi, treba, brate. znači tebi je normalno da to radiš, druže. Pa nije mi normalno, brate, obija ona se sankcija, nije bilo, brate, ona nešto namerno, wow, brate moj. Pa Veruj mi. dovedi, evo, dovedi ti tvoju sestru, pa ćemo ja, da se ja i baka malo zajebavamo sa njom, eto. Brate, I bez to ti je to. evancije, brate, ja nisam znao, evo, brate, izvinio sam ti se, brate. Ako sam te toliko povredio, bez evancije, Brate, brate. toliko ste me povrijedili i to je to Izvini, znači. brate moj, ako hoćeš da primiš moje izvinjenje, brate, evo, Preko neću, brate, šta. svega može da se pređe, brate, ali Da, ovo u je redu, baš je, brate, prećerano. izvinio sam ti se, Prećerano, brate. brate. Evo, odmah ti se Znači, izvinim ako sam sve je jako... to u redu, Da, evo u ti grešku je, neka brate, si jebi ga. napaljenik ovo ono da si radio to, ali brate, svjesno radiš pred 1000 ljudi, znači to napaljuješ djecu i šta sutra hoće li ono, šta sutra ona da počne da streamuje, reće ja kurvo, vamo su te razvlačili Ne, ovo ono. upravo si, brate, jebi ga, Pa no, ja sam šta si 100% u upravo, pa pravu, to ti kažem, brate, šta zato si me i upravo boli, si. brate, zato što sam u pravu. Ma brate, ja sam fair i korektan dečko, brate, razumeš, kad si upravo si, zgrešio sam, izvini, brate, ako hoćeš primiš Jes, brate, izvinjavanje, ali to ne je to, možeš da brate moj. posereš i da poližeš posle, nikako. E pa jebi ga, brate, ajde, se desilo se, brate, šta ti kažem. Izvinio sam Nema. ti se, brate moj, to je to. Brate, ja samo ću ti reći javno, kogod sledeći Ja krene, neću da se, znači oko bilo mene šta. neću da se povtori, brate, kad ti kažem neći, neći, izvinio sam ti se i to je to, GG, brate. GG, ja ti kažem, znači jednu riječ. Ja sam dosta dopuštao, evo, sprdajte se, roleplayajte sa njom, boli me kurac. Ma neću Ali više ni da brate. roleplayam, brate, ako se toliko, brate, se naljutiš, brate, neću, realno, brate. Normalno, Samo, ma to brate, ti isto pri... kao Ma što bi se i ti ljutio znam, da brate, tvojoj znam. sestri i tvoje majici Ma neko znam, brate. siluje, druže, u Al nema GTA-u majku, igri. brate, Karin, samo nemoj to onda mi spominješ, Pa majke mi, dobro, brate. brate, neko nema majku, neko nema oca, neko nema
sestru nebitno. Znam, kako i mene neko da mi vređa majku i tebe, sestra, brate, isto, brate, eto, vidiš kako sad mene boli, brate. Znam, brate, izvinjavam ti se puno, evo, od srca izvinjavam ti se. Ja samo hoću, brate, da shvatiš da si pogriješio. Da, rekao sam ti, brate, pogrešio sam, izvinjavam se odmah, brate, to je to. Nema, brate, to je to, odmah sam ti se izvinio, brate. Neću ništa, brat, korektno, ja sam zgrešio ako ti je, ja sam zgrešio 100% tu, brate. Izvinjavam ti se, Karlić, što je to, brate. Brate, mene ovo već dva dana, znači mi je ovo u glavi, ono, da sam bio u tom trenutku, haos bi napravio na server. Sreće, znači haos bi napravio na server, nego sreće, malo je prošlo vremena i stišalo se sve, ali brate, baš, samo ću ti reći još jednom, da me to baš povrijedilo, brate, jer izvini, brate, reci šta da uradim, brate, još drugo da ti se izvinim, bez evancije. Nema šta, jedino, brate, što je do tebe. Izvinio sam ti se, budu, da znaš. Izvinio ti se, djevojci. Ma znam, brate, šta ti je? Kad bude bilo, znači... Ali nisam znao, evo, brate, kunem ti se o majku mrtvu, nisam znao, Karlić. Da sam znao, ne bi postopio to, brate, realno. I, bož, ono, brate, iz početka kon tebe, razumeš, nisam retardiran neki, brate, namerno da radim, razumeš, nisam ništa brate, uradio normalno namerno, da znaš, da znaš još i da je sa mnom ona i sve, znači, dao, ja znam da je bio opet sam, znao si znaš, sve, ne, sve ti je bilo znao jasno, sam, brate, ali, da je... ali ti je bilo u tom trenutku da napraviš ne, trpnu, ne, da napraviš ne, ne, content, ne, ne, to ne, to majke to. Mi, kunem ti se, Boga, ne radim to, brate. Nisam znao, brate, da ti je sestra u real life, brate. Ja nije, mislim... nije meni ona sestra, druže. Pa, brate, ona meni nije sestra. Ja mislim da ti je sestra, brate, sad... Ne, brate, ja i ona... ona mi je djevojka, brate, i jel ne možeš nekom... Da, ne možeš nekom pa, da se nisam znao, djevojka. Brate, da sam znao da ti je RL djevojka, brate. I da ti uradim to, da, brate, realno, brate, sam retardiran. Ali nisam pa, evo, znao, brate, samo, evo majke pa, brate, brate. Samo, znači, stani moju situaciju, bilo ko da mi je to da, uradio. Da, to je... Realno, brate, te vređa, brate, realno pričamo da te vređa, brate, realno je to, je, brate. Istina, brate, ja sam pogrešio, brate, izvinjavam ti se, ali nisam znao, brate, evo majke. Ti ne smiješ to da radiš, gotovo, to je stro najstrožije kažnjivo. I gotovo, to ti je to. Brate. To izvini, zapamti brate, ti i bilo ko sljedeći koji bude krenuo da radi taj roleplay sa djevojkama, Lola. Ja ću ga lično banovati sa života. I to je gotovo, to. Gotovo, brate. Izvini, brate, moj bez avance. Ništa, brate, jel onaj... Jel se ljutiš, brate, pošto ljud, sam ti se ljud sam normalno, ljud sam normalno. Ga, brate, nisam znao, i majke to mi, ti je to. Ja ću tebe sad revivovati. Al neću, brate, da se svađam sa tobom zašto sam dobar, brate, znaš. Razkrivo mi je, brate moj. Brate, ne može neko da bude dobar sa mnom ko mi je to učinio. Nikad, da, nikad brate, u životu. Da, brate, Karlić, ja nisam znao, brate, razumeš? Razumijem ja da ti nisi znao, brate, ali takva osoba ne može sa mnom biti nikad dobra u životu. Samo ću ti to reći, nebitno, evo, ja i ti smo sad korektni, jer nema šta ja tu da jedem govna. Korektni smo, posro si me, brate, proguto sam govno, ali nema veze, nastavi svoju priču. Izvini, Kardeš, brate, što se mene tiče, što se mene tiče, izbjegavaj me u roleplayu, to je to. To, gotovo, brate, još ima, gotovo, brate. To je to, evo ti auto i... Izvini, brate moj. Majke mi, Karlić, nisam znao, brate, bez jebance nisam znao, Karlić. I bring, I dobro, have. Razumijem, sad znam i to je to. Izvini, brate, još jedan put. Sada ću sad živi? Dobar. Pola, ne, pola da. Vozi nas, vozi. Šta je ovo, brate? Stani. Svi crkli, ja jedini ostao, ja mislim. Čekaj ovog. Gdje ćete? Zašto ban? Dobio sam ban, brate. You have been banned for pričanje, silovanje, strogo zabranjeno, to čitaj pravila servera. Lol. Izvinio sam se, brate. Dobio sam ban, brate, na Panami. Pa izvinio sam se, brate, 100 puta.